Egiptere, veliki imaju pozdrav tvoje putovanje u Egiptere svet. i tvoje prijatelje. E. Ljudi, do spida nema Polako, bacanja čekamo ništa. spis. Polako, čekamo spis. Polako, Hvala, u spidu Maksimilijan. ide Hvala, Dujan. granate. Ajmo. Polako, mi čekamo spis. Damo laganica, nemoj da žuri. O, nemojte, brate, prije spida ovaj, nego laganicu, laganicu. Lagano idemo. Ova pobjeda ide za Anđelka Veljančića, donacija. Ovo O, je ja, i za tako Sanelu je. kontru, O. da kupe zimske gume. Jeste, jeste. E. Veliki pozdrav za sve moje prijatelje, a Karina za neprijatelje. Idemo. Sad ćemo da vidimo, Jeco, ajde nešto mi tanko mi mirišeš. Pa ne znam ja, ja sam spremna i da dobijem, ja sam rada Iz pobjede, a Jeco, da se izgleda stigu. da mirišeš ruže odozdo. Mirisam Nema ja, ništa te... ja sam da čak i namirisala za ovaj meč. Samo da te pitam koji broj čizmica nosiš da ti uzme malo komotnije da te ne žuljaju. 38. Koji? 38. Okej. I špike čazo, i špike diao, vajstu, i špre, i šab lajf meč, du komstu daun zakštu mi je das. Halo, ja za KGV Krausu mahnjujecu, okej? Okay? Hajde, išbite di, hajde šero, hajde, išbite di. Bolje Išbite malo di levo šero. ovde. Išbite di šero, mah tu je cu, biti išbin lajf, išab meč, alo. E, ljudi, ne, znači, svi vidite E, kog gifta, izvinite. ja priznajem, imam tremu, da se ne bi zahvalio, ja ću posle meča da ostavim za svima po A da, naosprak. hvala svim mojim prijateljima i mojoj braći. Kad je ta spit, kad to počinje? Samo ga nemoj povući ti ako on izađe prije vremena. Hvala. E, imamo speed. Ajmo speed, sam polako ljudi, ne znam da li ćemo moći ta speed da uspemo da osvojimo. Ajmo Ajde, 2200 Mister, poena nekako nam se ljudi. spinje veliki. Ja sam Ljudi se bacao iz malog 2200 šala. poena. 2200 poena je Ajde speed. Speed je jako 2200 veliki. poena ljudi. Gleda. Hvala, ljudi, hvala. Ne, cilj je postigu. Ajmo sad. Pustaj lavove. Pustaj! Pustajte lavove, ajmo! Možemo da ispunimo speed, ljudi. Ajmo! Pustajte! I snimajte! Znači, ljudi, samo da Pustajte vidimo. da vidite ko su sa džaklije. Pokazat ćemo vam da ne morete sa nama. Da ne more sa Ajmo, mnom svima da niko. pokažemo da nismo ni mi kios. Neka. Ajmo, Ja ću samo da pijemo. vam pokažem da ja nisam vreća za nabijanje. E. Gistro Bančo, ljubite brati, hvala. Hvala brati. Ajmo, ajmo, ajmo. Peti, Šejla, hvala. hvala ti puno, Ne, ljubite hvala, brat Bodoja, Šejla. hvala. Hvala Šejla. Znači, hvala. Maksimu, Ninana, hvala. hvala ti Ninana. Ljubite brat. Maksimu, taki, Hvala hvala. Ninana. Adnane, hvala, brate. Ajmo, Dalje. ljudi. Hvala, Ajmo. Dalje. Ajmo još 56 sekundi da pokažemo da mi nismo vreća za Hvala, Dalje. nabijanje, ljudi. Ajmo, Dino. Hvala. Tuzla, Ajmo. hvala. Hvala, Endere. Hvala, brate. Ajmo, Joj, hvala, Alene. Samo ljudi, taj rad. hvala. Hvala Hvala, ljudi. svima, ljudi. Čajo, ljubite brat, Hvala, ljudi, pa je hvala, ovo hvala. Sheila, Bog ti pomogao. To me Maksimum. prepade. Hvala, Paćo, hvala, Paćo. Evo, Hvala, Paćo je tu. hvala. E Tuzla, ne, hvala. evo ga, Paćo, moj brat. Da taj najopasnije klava u Afriku. Ajmo, ljudi, pripazite. Evo, Čazo. Odi da viš koliko Da imam bude i ja gledalca. tu kuću, sam podatak, polako. Svaka čast. Svaka čast, svaka čast. E, samo, Svaka izvinite, čast. samo da ovaj... Svaka čast, svaka čast. Ljudi, ostaću poslati zahvali, nije se učinilo. Samo da se učinilo.
Ajmo. Samo da vam pu... Ogromna je razlika. Ja sam moram se zahvaliti mojim ljudima. Gazda, hvala. Take, hvala. Vraži, hvala. Pa ti vidiš kako sam, koliko sam Raznike pobedio. 300.000, 220.000 sam Raznike pobedio. Pa dobro. Moj čas, aj sad malim tamo muzike. Lena, Marko. Ljudi, hvala vam svima od srca. Posebno, znači, želim da se zahvalim gospođi Šejli Turković od srca, Ninani, Gastru Banču, Alenu, Faću, Adnanu, Emilu, Mikiju Minčen, sestri Kokolini, Esku, mojem bratu iz Solandije i svima koji ste bili, preko 820, skoro 850 ljudi je bilo. Svima vam hvala od srca. Imate velikog prijatelja koji će uvijek da vas podrži. Kogod ima meč, nekako zove, ja ću da dođem da ga podržim. Hoću ja da izađem da pričam sa mojima, vidimo se kasnije. Pozdrav, pozdrav za tvoje giftere, za tvoje prijatelje. Polako, uzmi ovaj zavoje, pripremi noge i da ti stavim dvije noge u jednu čizmu i polako da te pošaljem sa Žabljaka za Podgoricu. I treba. Doviđenja, prijatno. Ajde, prijatno. E, ajmo sad, moji bukrešani, da vidimo. Slavlje pravo moj